ja ću se nasmejati pre nego krenem u ovaj razgovor. Gospodine Kuzmanoviću, dobrodošli u Pirot. Ovde smo na ovom terenu, vi ja jednom razgovarali u Nišu i ne znam, možda tada ni slutili nismo, što bi rekla pesma, da ćete veoma brzo posle toga biti trener Radničkog. U ime mnogih koji vole Radnički, ja vam želim dobrodošlicu. Ovamo znamo dosta toga dobrog, tako da smatramo da je posle Mileta Tomića u Radnički takođe došao dobar trener. I ja ću normalno za početak da vam postavim pitanje. Pretpostavljam da ste potpuno svesni, trenirali ste i Radnički iz Niša i Sinđerić, ali da ste potpuno svesni gde ste došli. Pa, apsolutno, pomenuli ste dva kluba koji imaju fudbalsku tradiciju. Moram odmah da vam kažem da se zahvaljujem na lepim rečima i da kažem da je izuzetna čast što sam dobio šansu da vodim Radnički iz Pirota u narednoj sezoni. Došao sam u sredinu koja ima fudbalsku tradiciju, sredinu koja poznaje fudbal i izuzetne navijače Pirgose, poznate Pirgose koji su uvek za ekipu. Vaša fudbalska filozofija, to je prvo što me interesuje, drugo, prilika, dosta trenera, ne znam koliko znate, ovde su Radnički trenirali poznata imena i obično je, recimo, Vignjević imao odskočnu dasku odavde i da ne nabrajam ko sve. Dakle, Radnički je dobra sredina za rad, za afirmaciju trenera, tako da pretpostavljam da ste dobro vagali kada ste se odlučili i da ciljeve znate i svoja i Radničkog. Pa, apsolutno, prva rečenica kada su me ljudi iz Pirota kontaktirali je bila ta da li Radnički iz Pirota i dalje ima ambiciju da uđe u viši rang, jer je to jedini razlog. Ja sam u poslednje tri godine radio sa ekipama koje su na kraju tih sezona ulazile u viši rang. Nažalost, kažem, Sinđelić prošle godine nije ušao, ali govorimo o jednoj ligi koja je svima poznata i sezoni koja će ući verovatno u anale kao najprljavija sezona u ovom trenutku. Tako da, sigurno da sa puno entuzijazma i samopouzdanja ulazim u rad i pripremu za narednu sezonu. O svim detaljima ćemo nešto kasnije. Pretpostavljam da ćete ovih dana imati konferenciju za novinare, sutra ćete imati i prvi trening. Došli ste dan ranije, što takođe pokazuje vašu ozbiljnost. Tu ste sa prvim ljudima Radničkog, sa budućim saradnicima i obično mi novinari pitamo za neki prvi utisak sveukupno i sa one tehničke strane. Ja stojim ovde na centru jednog možda od najlepših terena u zemlji. Mene interesuje uz ovo što vas sad pitam i to na koji način razmišljate, kako poimate fudbal i šta želite od Radničkog? Pa sigurno da je Pirot poznat kao fudbalska sredina i da tereni i uslovi u kojima obitava klub Radnički su izuzetno i nadaleko poznati. Šteta bi bilo ne iskoristiti ove uslove i ovaj fenomenalan teren, da ekipa ne igra tehnički doteran, pas igru za gol više, napadački svakako, da gledalci koji dođu imaju šta da vide. Malo pre ste pomenuli prošlo prvenstvo, daleko bilo i nikada se više ne vratilo, s obzirom da vam je Radnički bio protivnik. Vi ste poznat kao dobar strateg, ja sam u onom razgovoru rekao da ste nadmudrili onog dana bili Milana Stojanovskog, dakle, kao trener koji ume da misli dok vodi ekipu. Pretpostavljam da znate materijal koji uzimate ovde o pojačanjima i o svemu ostalom, vas neću pitati još i rano, ali šta ćete tražiti? Pa sigurno da prvi utisak se nameće da je Radnički imao odličnu ekipu prošle godine. Iz te ekipe... To nam je bila samo uteha. Kako? Pa dobro, da kažem, da ne širimo previše priču, svima je poznato kako je to izgledalo i da možda fudbal nije imao svoje najsvetlije trenutke u prošloj sezoni, ali na kraju krajeva mi koji se bavimo fudbalu treba da prepoznamo šta je bilo dobro, šta je bilo loše. Sigurno da ne možemo pobegnuti od činjenice da je Radnički imao jednu odličnu ekipu, koja je ostvarila odlične rezultate, moram da kažem.
apsolutno odlazak, kako se najavljuje, ova četiri igrača, koja bar kako sam ja to shvatio, Samadžić, Vasić, Dimitrov, Momić, govori znači da su sva četiri u tom gornjem domu, znači o kvalitetu, govorimo i o napadačkom, znači nekom kvartetu. Nameće zaključak da treba tražiti možda i u tom delu terena i neka nova pojačanja. Svakako da će možda i neki igrači koji nisu imali dovoljno minutaže tražiti svoju šansu da kroz ove pripremne utakmice se nametnu. Ja volim da kažem da oni koji su iskusni, koji su pokazali neki kvalitet u prošlosti, će dobiti prvi šansu, ali na njima je da iskoristi. Isto tako volim da kažem da si onoliko dobar koliko je tvoja poslednja utakmica. Tako da sigurno da poštujemo sve koji su pokazali u prošlosti da mogu da igraju na rezultat, ali to ne znači da možemo te igrače čekati do veka ako neko već kuca na vrat i pokazuje veći kvalitet u tom trenutku. Povlačite liniju, sa te linije startuju svi, pa ko bude apsolutno uspešan. Apsolutno. Još samo dva pitanja. Radnički ima veoma dobre generacije koje dolaze, Podmladak će igrati tu kvalitetnu ligu, što je dobra osnova za dalje. Vas je i to interesovalo. To je moje prvo pitanje i poslednje, nešto o vama, o vašem obrazovanju, o tome šta imate od diploma i dakle taj deo. Pa svakako, ja sam dosta vremena proveo i kao igrač i kao trener i čak i u nekom delu i funkcioner u Radničkom iz Niša. U skopu svih tih svojih stvari koje sam radio, bio sam i trener dugo godina u omladinskoj školi Radničkog, jedno vreme čak bio i direktor škole. Smatram da je jako bitno imati dobru omladinsku školu, da treba crpeti talente iz te škole i da eventualnim unapređivanjem kroz seniorsku ekipu pružiti im šansu da možda u svojoj karijeri zarade više, igraju za možda vrhunske inostrane klubove, ali da deo tog novca i kolača ponovo vrate u klub, matični klub, koji će pomoći da se stvaraju neki novi kežmani i tako dalje. Da. Gospodine Kuzmanoviću, do sada smo bili sportski prijatelji, ali protivnici na terenu. Sada ćemo i jedno i drugo biti na našoj strani. Dakle, i dalje ćemo biti sportski prijatelji, ali ćemo sada sarađivati zajedno za dobro Radničkog. U tom smislu, još jednom dobrodošli i želim da na kraju ovog prvenstva ovde na centru i ja razgovaramo kao ljudi koji će se radovati jednom velikom uspehu Radničkog povratku u prvu ligu. Apsolutno, to je cilj zbog koga sam došao. Ništa ne uspeva kao uspeh i prosto apsolutno sam siguran da ćemo narednu sezonu sačekati u višem rangu. Neka bude tako. Dobrodošli. Hvala.